Dobar dan, poštovani gledalci. Ali kad si došao kod nas, dodali smo ti s i bio si malo kobas. Ta posljedica koja ostavlja skidanje kilograma je baš ozbiljna posljedica na duže staze koje se manifestuje tek ono posle par godina. Pazi, Krki pati od paranoidne šizofrenije. I on kad se digne ujutro i kad se pogleda ogledalo, Krki vidi gorilu. To smo se smijali da sam tipa u 10 na merenju imao 84, u pola jedan posle podne sam 90. Imao 91. Pet. Imao si protivnika koji se prezivao Hamburger. To ta mrzim panče, jer ću onaj film se pojati. Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u 7. izdanje Psihokasta. 7. epizoda, jel? Nažalost, vraćamo se sportu i to borilačkom. Nakon odlične epizode sa Seksijenskim sam se ispričao svemu, samo ne o sportu. Danas se vraćamo na staro gradivo. Moj današnji gost, ovako ćemo ga najemo, član Fight Company tima. Neporažen. 10 borbi, 10 pobjeda. Jedan od najboljih srpskih boraca u srednju kategoriju. Iako mi djeluje kao da ima 100 kila sad. Veliki Srbin, Nemanja Koba Nikolić. Hvala i dobrodošao. Što se radi? Evo, ništa. Jel dobra najava bila? Evo, vidi, vrhunska. Nema šta, brate. Ništa, slagao nisi. Pa, malo, malo. Malo. Ovako, hoću ima da krenemo ovako. Ajde. Nadimak. Nadimak. Koba. Šta znači... K'o ti ga je dao pričaj? Evo ovako, vrate, znaš ti koliko puta su to mene ljudi pitali koliko sam puta tu priču ispričao, ali ajde, evo sad ono, jednom za svagda. Normalno, i ko nije slušao, sad će čuti, jel? Ovaj, 2017. ja mislim da u pitanju, ili 18. nisam tačno siguran, mislim da je 17. Ovaj, neka dijeta, skidanje kila, ono, katastrofa i spao sam da jedem cezar salatu. Znaš, ono, jedno sam to mogao da jedem od tih zdravih sranja. I ovaj, naručivo konstantno cezar salatu i ovaj jedan drugar, ovim putem da ga pozdravim, Radomir Bajšić, jedan, ono, pre svega sportista, ovaj, mi je bukvalno dao tad nadimak cezar i promenio rok od sat vremena, kaže, cezar je suviše lep, ti si toliko ružan da si kao Koba. I ja rekao, ko šta? I onda mi objasni, kaže, Planet of the Apes film. A, da. I onda ima majmun koji je Koba i onda je tu krenulo to, pa plus kao, pošto su ovaj, majmuni jaki i meni je fizikalija, da kažemo, glavni adut u borenju i tu se sve poklopilo i ono, Koba, Koba, Koba i najava za meč, neko je tu ispisao Koba i krenulo i ostade do dan danas. Ali kad si došao kod nas, dodali smo ti s i bio si malo Koba. menja se, evoluira, stavno. Evoluira. Znači, Koba, gorila. Tvoj zaštitnički znak je gorila. Da. I to dosta govori o tebi. Doduše, ali... ajde, ono, u filmu je kao čimpanza, ali držimo se gorile. Malo su lepše, da kažem. Ali imamo mi u klub još jednu gorilu. Jel mislimo na kouča ili... Na kouč Krki, ali pazi, Krki pati od paranoidne šizofrenije. I on kad se digne ujutro i kad se pogleda ogledalo, to je, ja mislim, prvo što mi uradimo. Ono, operemo zubi, ono, stanem... 10 sekundi gledam se ugledalo. Krki vidi gorilu. Ja Krkija kad vidim, ako ćemo već o majmunima, ja mogu da vidim samo orangutana nekog, eventualno. On je sve samo ne gorila. A dobro, vidim. Tebi stoji gorila. I dovatili smo se bili kilaže, rekao s 2017. Tačno ću znaš šta je to bilo. Skidao si na 7-7 borba u Zlatibor. Da, tako? Ja mislim da je to bilo u pitanju. Nisam tačno sigurno. Koliko si to... krenula skidaš? Tad sam krenuo sa 92-3, tako nešto. Dobro. Da skidam. Koliko je nedelja to trajalo skidanje? Ja sam krenuo skidam, mislim da je bilo 8 ili 9 nedelja pred meč. Pošto smo imali dosta ranije igrom slučaja, se znalo tad za taj AFC što se radio, znalo se 2 mjeseca napred i već su tad bili ono dogovoreni manje više mečevi. I imao sam, da kažem, ajde ono, skoro 8, možda čak i 9 nedelja da skinem. Ali sam krenuo da skidam u zadnjih, da kažemo, 4 nedelje, jer ono, sam znam kako funkcioniše, da, i tad i vidi nikad više. Ma, bukvalno. Vidi, sljedeći put sam rekao, ono, ili baš ozbiljna lova, ili da je ono, tipa nešto što se ne odbija, pa da se to radi ovo. Da, da. Nema smisla. Nema smisla i realno, bez 8 do 10 nedelja, nećeš moći skinuti. Ne, moguće. Možda bi ti sad vjerojatno bilo lakše, jer sad dosta znamo više fora. Sigurno, to je jedino. 2017. to je pri 5 godina. Vidi, znanje oskudno. To. Tako da, naludilo se skida. Bukvalno, znači ono, kad se setim kako sam skinuo zadnjih 3-4 kg, pa ono, krlet i
koji je još bio s nama u sauni, ono, zaključavali ste mu saunu, čovječe, grebao sam da izletim. Ali dobro, preživjelo se. Bukvalno, ja sam isto imao te katove, ono, 66 kad sam išao, mislim, sad kad to pogledam, bilo, ne znam jesam li bio normalan, da mi uopšte palo na pamet to ja radim. Ali onda dođe Ilke i kaže mi, ti si 1,72 m, po nekim njegovim proračunima, ja sam treba budem 61 m. Ja rekao, Ilke, ma mogo sam ja i flyweight 57, ali ono, taj je, pa nije to baš tako, na. Koliko si ti visok? 184. Sad imaš ti 1,92 m, rade 7-0. Naravno, drugačija je konstitucija, drugačija kukovi, ramena, tako. Sve živo ima to sve svoje. Evo ti recimo primjer Cormier, da. 1,78 m, do 80 nek bude. Da. Lik ono 120 kila, mislim loših, ali ti njega skini, nema šanse. Nema šanse, kukovi, ramena, koliki je tako, ono, ko kaljeva peć, bukvalno. Ma bukvalno, užas. I reci mi, znači 8,4 m, tvoja kategorija. Pa da, koliko sad imaš kila? Ja bi ti, vidim. Sad si mi fit, 91-2. Sad sam, pa tako, ajde kažem, 93 sam, ono, da kažem, u toku dana. Light heavy. Da, ali, ajde da kažem, ono, pre možda 5-6 dana sam tek počeo da treniram, jer sam ono bio bolestan nedlji po dana, tako da tu sam kalirao dosta. Tu si pao skinu? Da, imao sam oko 95, tako sam imao, i to je, da kažem, kilažu s kojim se krećem, 95-6 kila. I ti, Ilke, kad se razbolite, vi padate skinu. Da. Ilke isto je ono što bio bolestan, 93. Ja jedini, kad ne treniram i kad se razbolim, ja odem ono, 90%. Ne, ja i čak i kad se ne razbolim, samo mi dovoljno da ne treniram, odmah mi masa pada. Znači, nebitno da ležim kući i jedem i bilo šta, takav mi metabolizam. Znači, ako ne treniram, mišići ne dobijaju vjerovatno to što treba da dobije impuls. Bukvalno. I samo kaliranje. Da, da. Tako da, ono. Znači, 9-3 radiš 8-4, to je realna priča, jes? Pa, vidi. Što kaže, ljudi, materi mora razumiju, ako si 9-3, ti automatski radiš 8-4. Nešto ozbiljno priča. Naravno. Posljednji meč koji si radio bio catch weight. Ne, 8-4. 8-4? Da, skidao sam na 8-4. Kako se zvao protivnik? Čambal, da. Ajde se vratimo na taj posljednji meč. Uf. Nije uf, ja mislim da ti je ono top. Pa vidi, top mi je, pa i s tih nekih... Mislim da bi bilo sranje, izvini što te prekine, bilo sranje da si ga ti počistio, smorio bi se. Slažem se. Dobro mi je zašto sam izvukao baš dosta pouka iz tog meča, a opet nije ono poraz, pa da bude kraća priča, znaš, poraz i naučio sam brdo stvari, ja sam naučio iz pobede. Naša situacija koji se našao, ja bih ga, ono, sam sam se tu doveo i drago mi je samo zbog toga što sam stvarno upoznao sebe u nekom drugom, nekoj drugoj situaciji koju se nisam našao do tad. Taj, ono, bukvalno knockdown, gde, ono, sekundu sam bio... Slomio ti je nos. Da, bio mi slomio nos. Ali ti si pokazao tu karakter, bak. Da, mislim, već sam rekao kad sam bio kod Bože Trokuta, da jednostavno, našao si u tom svom prvom meču, u toj situaciji gde sam, ono, bio, da kažemo, pred klanje, izdigao sam se odatle, jednostavno, od tog momenta sam vidio da ako ne želiš, nema odustajanja, znaš, ono, ideš do kraja i to je to. Normalno, jedino te ugase. Bukvalno. Drugo nema. Tako da, ono... Meni se to sviđilo, vidi, 10 meča imaš, pitanje vremena, kad će ti se to dogoditi, tako? Da, nema šta. Sad, kad se najmanje nadaš, to se desi. I vidi da se razumijemo Čamba, ali ima koliko mečeva? Ima 20 i skoro 30 mečeva u MMA-u, a u Muay Thai-u ima, ne znam. Ja ne znam zašto bi to nekom bilo čudno, onda te lik, ono, baci u nogu. Pa vidi, ja sam ušao u njegov game, ono. Tako je. Prvo to što sam prihvatio njegov game da radim, da je on, ono... Opušten skroz. Skroz opušten i stvarno vrhunski radi taj stand-up, kažemo, ja mislim oko 100 Muay Thai mečeva, sad da te ne lažem, tačno cifru da lupim, ali tako nešto se kreće oko toga. Prvo to, druga stvar što sam ušao, vidio si me sam pred meč, ja imam bar onu malu dozu, da kažemo, pozitivne treme pre meč. Ja sam pred taj meč bio kao da idem, ne znam, ali bukvalno ono, idem na trening i to je to. Previše sam bio opušten, baš previše. I ušao sam u meč. To je mene koštalo, vidi. Bukvalno, prvi udarac kad je prošao, ja sam onako, šta da radim, šta će, ono, koji ću kurac ovdje da izvineš? I sve se tako ono... Nema, ali što izvinjavati, ođe možno pričaš šta hoćeš. Ođe nema cenzure. Tako da, u principu, to je to što, šta me dovelo do te situacije. Sve posle toga, kako me ošašavio, došao sam sebi, počeo da radim ono šta najbolje radim i u čemu, stvarno mislim da redko ko možda mi se izvuče kad dođem u taj moj game, tako da... Meni je to pomba. Ja sam ti bi ugao taj meč, ali tek kad sam vidio snimak, prebrzo mi je sve bilo. Tek kad sam vidio snimak, vidio sam koliko to ozbiljno potreso, ali nema ti kad si ga ščepao, kad si ga nabio žicu, svukao si ga dolje i to je bilo početak kraja. Vidjelo se da se on ne snalazi dolje i kad si krenuo da ga biješ.
I to ustajanje, sve bukvalno ono, da kažemo, po davnicima dozvolio sam odustane, jer je već ono sam gurno glavu za giljotinu, tako da ono, tu se apsolutno nisam ni umorio ni ništa, znači samo što sam bio uzdrman i što sam završio meč sa slomljenim nosom. Slomljen nos, je li morala operacija? A, nije, namestio mi je coach Krki, odnosno učionici, onda smo, tad kad se završio meč, onda sam sa djevojkom otišao u hitnu hirušku, tamo su mi malo čačkali s onim kleštima, ali ništa spektakularno, odmor i pauza i onda... I onda se reci kako si grešku napravio, počeo si brzo da treniraš? Onda sam počeo da treniram bukvalno posle nedlju dana. To je velika greška. I došlo je onda to što je došlo sa ugovorom i... Sad ćemo na to. Da, to. I samo kako pozitivno. Se zove, i onda sam u sljedećim pripremama za taj meč ljosno... Šećam se, imamo i snimak. One klizave strunjače. Bilo je trening rvanja, ti i Joker ste radili paru, jel? I to bukvalno ono, kako se zove, posljednji ono deo sparinga, da kažem, koji je bio pozicioni sparing, samo ono... Shark Tank smo radili. Da, neko se... Ko se spremao za meč? Ja sam spremao, tad je ono prošlo, kako se zove... Oni su imali, kako se zove, MMA svjetsko prvenstvo, klinci, a Jokerici je prošlo i... Za Brevi se spremao još i to je bilo tamo dve nedelje pred moj meč. Ti si bukvalno proklizo i udario si facom u pod. Bukvalno. Jebote život. I opet slomio nos. Da. Koliko si posle toga pauzirao opet? Tada onda sam napravio skroz sa trenzima pauzu isto nekih 10 dana i onda sam nastavio samo da radim sa kako se zove, ove kondicione i treninge snage što mi je Krle pisao dok ste bili na Tajlandu i dok se niste radili s Tajlanda nisam radio ništa borenje. Što nisi išao samo na Tajland? Brate, ne volim ja te egzotične zemlje. Nisam ja ljubitelj. Kad smo već kod egzotičnih zemlje. Nisam ja ljubitelj. Bio si na pripreme u Brazilu. Ja. To od nas... Niko nema to iskustvo, kažu. Koji si klub trenirao? Fight Nerds u Sao Paulo. Dobro. To je klub u kome ima dva UFC borca, jedan muški i jedan ženski UFC borac. Bruna je... Jel tamo bišao Demijen Maja? On dolazi tamo na treninge. Njegov glavni trener drži tamo jiu-jitsu, Wagner Mota. Svi ste trenirali s njima? Da, i odradio sam jedan trening. Čak, koliko ste bio tamo? Skoro 3 mjeseca puno. Ujebote. Da. I Kajo Boraljo tamo trenira, kako se zove, on je u middleweightu, mislim da je sad to 15 čak. Koliko sam kila kreće? 100 plus. Da, ogroman je. Ja kad sam došao, prvi trening u klubi, sad ono, pošto sam znao da idem i došao sam na preporuku i sve, kad sam ga video, znaš ono, kakva konjina, rekao šta. 7-7. Najveća fora, sliku koju sam okačio sa dva borca, jedan je taj Kubanac, drugi je Brazilac Fabricio Azevedo i taj Kubanac. Ovo isto se zove Fabricio, na toj slici, znači mi smo podjednaki, sva trojica, njih dvojica rade 7-7. Znači ono, jako puno kila skidaju, nenormalno. Svi ti Brazilci. Svi i jako lako skidaju, što mi je fascinantno. Imamo jednog Pereiru, bivšeg, sad već bivšeg čampiona. Ja sam ugledao sad posljednji weight cut za meč sa Adesanjom, on je bukvalno cijeli dan skidao. Ono, naludilo što se kaže. Vidi, zato treba imati ozbiljnu glavu. A opet ništa ti ne garantuje. Okej, veći si, jači si, to su pluse. Da, naravno. Ali recimo minus, kardio mu je sigurno loši, brada mu je sigurno slabija. Sigurno nema šta. Zato što sisa se voda iz mozga, iz organa, svih. Imaju tu neku crtu za to. Meni je fascinantno, sad kad je bio, Centurion je bio u Beogradu. Isto je borac iz Brazila, baš iz tog kluba Fight Nerds došao da radi Gama, sad slagaću te Edison Gama ili Edward Gama, nebitno, za Centurion ti ono specifično na dan merenja moraš da imaš isto kila koliko imaš i na dan meča, znači imaš oscilaciju 2-3 kila, tako nešto. Čovek koji ima 88-89 kila je spustio na 7-7. Znači, on je skinuo 12 kilograma. Za koliko, za koji period, znali se? Za 2-3 nedelje bio je neki short notice i došao je, izmerio se i sutra za meč i opet skido kile da bi radio meč. I odradio meč i pobedio meč na odluku. Svaka mu čast. Znaš, ono... To je baš naludilo. Oni su u takvoj situaciji da ono, kada dobiju ponudu za meč, prihvataju i to im je ono sve u životu. Znaš ako ja razmišljam, okej, ti si UFC šampion. Imaš 1-2 meča godišnje. Isplati se. 105 kila, boli tebe kurac. Da, skidaš. Ti znaš kad ćeš sebi, ti ćeš skinuti 7-7. Da. Sad, mi koji ne znamo kad ćemo sebi, evo ti recimo ne znaš kad ćeš sebi, sad iskoči nešto za paf, mjesec i pol. Da.
ozbiljna lova, ozbiljnog žara, ajde kobo na 7-7. Kako, brate? Mogu, ali, možda i mogu, ali... Sjeci nogu. Naš. To problem, će biti. Problem. To je ozbiljan problem. I mislim da ko će da ti potraje karijera i sve, naš. Ne vredi. To skidanje kila je najveći problem. To ono što su mi x puta su me ljudi pitali, baš skorije vreme, kao ono, pa kako vi povrede, pa ovo ponovno rekao, posle meča, što se tiče povreda, jedino ne daj Bože ako se desi ko meni što je bio slom nosa ili bilo kakav drugi prelom, pa da imaš ono potrebu da se oporavljaš. Sam znaš, posle treninga sledeća mu ponedeljak u sali. Ali ta posljedica koja ostavlja skidanje kilograma je baš ozbiljna posljedica na duže staze koje se manifestuje tek ono posle par godina. Ma katastrofa. Tako da ono, šta će biti s nama na kraju karijera, pitanje. To ćemo tek da opusimo. Tako da. Imali smo primjera milion, bio je Darren Till koji se ono, sa 100 kila na 7-7, pa je gubio, pa je kao prešao 8-4. Pa mislio bit će bolja djela, će biti bolja, tamo su svi skilovani, polupan, oštećen, ispo iz UFC-a. Ima primjera milion. Kad bi se moglo, mislim, to vas da pričamo, od toga nema ništa. Kad bi se moglo ukinuti to skidanje kila... Jedino ko od tih ozbiljnih organizacija je 1FC. E, 1FC, bro. Jedino oni dozvoljavaju koliko možda vratiš. Ja mislim 2-3 kila, tako nešto. Ili u postocima, nešto sitno, ali to je stvarno neosjetno. To je okej. Borci su svježi. To je pravo. Bolji mečevi, recimo, borci zdravi. Recimo, Soldić tamo radi 8-4-7, ali tako? Da. A on ti se kreće to sa 90 kila. Da, prilike. Sigurno. Tako da ono, sigurno. Nije to neosjetno. Lagano. To je iskreno lagano, s 90 na 8-4 skinut. Možda ima i manje. On vjerojatno kad je spreman pane na 8-7, 8-7, sigurno. To, on o tome ne razmišlja. To mi je super. Ja vas da kad sam recimo radio 6-6, čak i 7-0, meni je vas da bilo, prale, ti ako ne prođeš vagu, tebi nema meča. I onda ja potpuno meč isključim. Glavni stres je vaga. Meni je tako bilo sad. Ja posle dugo vremena sam skidao na, pošto prvi meč od kako sam se vratio, sam radio light heavyweight, pa sljedeći sam radio catch weight i sad sam prvi put, baš smo zbog toga prihvatili da radim 8-4 da bi bio kako bi skinuo. Međutim, smo ono stvarno odradili taj posao, ono, što se tiče krkija s te strane. Ovo je bilo vrh, znači skinuo sam neosjetno, vratio sam, bukvalno, to smo se smijali da sam tipa u 10 na merenju imao 84, u pola jedan posle podne sam 90. Imao 91. Tako da. Sad, ljudima to sad nije jasno, onda, pa zašto to radite? Ako mi ne radimo, a protivnik radi, ima ozbiljnu prednost. To baš ozbiljno. Izgubio sam i dosta mečeva jer je lik ono, možda sam ja bolji s kilom, ali dođe lik mnogo veći, jači od mene, ono, ja ga udarim, ono, pff. Ništa. Ajmo dalje. Onda on mene tapacira za pod i kad krenem udara, pomjerim i mozak. Da. Tako da sam i to ošitio. Ne znam, iskreno nisam pametan. Najbolje bi bilo to da se ne skida kila. Da se ne skida, ali nema toga ništa. Ali ovo što ti kažeš za ozbiljnu lovu i da mi se da vrijeme, mogu i na 70. Možda mogu i opet 66, ali iskreno. Vidi. Boli me baš. Šta sam ti htio reći? Posle 10 mečeva uspio si ja potpišeš ugovor za najjaču evropsku organizaciju. Prvo čestitam. U pitanju je poljski KSV. Meč je već bio i zakazan. Imao si protivnika koji se prezivao Hamburger. Ljudi su se smijali, ali boga mi nije Hamburger na Ivan. Meč je otpao zbog tvoje povrede. Da. Šta se dešava? Kad ćeš da debituješ? Znali se išta? Pa, kako se zove, to mi je... Ja mislim da se nisam tako nikad doći što tiče mečova, što sam morao to da otkažem, pošto generalno nikad nisam ni otkazao meč do ovog momenta, to mi je prvi put i baš ono... Za sve postoji pa. Da. I baš za, da kažemo, te debitanski nastup za KSV, pa u prevodu ja ću raditi meč sad u narednih mjesec, dva, sigurno, samo ću vidjeti na kom. Da, pardon, nije mjesec dva, to je 2-3 mjeseca, zato što u 3. juna imaju Koloseum i da li ću da upadnem na taj ili na sljedeći event, to će mi javiti, pošto tako je bilo u komunikaciji dogovoreno. Inače, ko ne zna, opet izvinju što prekidam, Koloseum, da ne zaboravim, 60.000 ljudi staje. Već je prodato 30, objavili su danas. Već je prodato pola arene. Da. Gdje se održava? Varšava, nacionalni stadion. Nacionalni stadion. Oni su već bili tu. Da, isto je bilo krcato. Znači, to sam baš rekao da bi prihvatio dremeč sa bilo kim. Ma, normalno. Jer to stvarno, mislim da jednom u životu ti se otvaraju takva vrata. Ali, ajde da budemo realni, mala je procena šanse da ću raditi taj event. Zato što ovo eventualno, ako dođe do tih nekih otpada pa da uskočem ja, zato što gledaju da naprave fight card sa sve sa poljskim zvezdama. Aha, kapiram. Da bi opravdali taj kapacitet gledalaca koji hoće da napune tim stadionom. Tako da,
za taj event postoji malo verovatnoća ću raditi, ali sljedeći sam već spreman, tako da čekamo da se to desi. Kad pogledaš kaj je sve ovo roster u 8-4, kako se čini? Vidi, top naspram prethodnih godina je sad odličan. Šampion je Mamec? Ne, Romanovski. Romanovski je šampion. On je šampion. Čekaj, Mamed je ostavio pojas. Da. I otišao teško radi s Kuđijanom. I sad radi sa... A čekaj, on i Askan se sad biju... Da, za 9-3, ja mislim 9-3 možda čak. Ujebote. Da te ne lažem, ali nije za pojas, oni se biju samo ovako. Da. Znači, je li 3 runde ili 5? Mislim da 3. A vidi, džedurine. Normalno, nama zanima Mamed, gdje da radi. Vidi, ja sam radio jednom 5 rundi. Ja i Ilke smo, mislim, iz kluba ne radi. 5x5. Ja sam išao da nikak kraja nema. Da, agonija. Pa ja ti to ne mogu pitati. Pola sata tuče. Ja sam išao tu kraja nema. Ja sam toliko mrtav bio da sam ti petu rundu Savo mi nešto pričam, kažem. Ma ja sam, ja čovječ, ja sam mrtav. Ja sam ti povukao gardu petu rundu i lik me tuko 5 minuta. Ko zna kako sad to proživio? Znači, šizofrenija. Ne želim ti nikad da radiš pet runda. Ma, ni, vidi, i ako bude, nek bude gotovo prvo. I znaš šta mi se desilo onda? Znači, 4 sam runde dobio, okej, 5 sam. A da, znam. On, lik je pobjedio. Da, ja sam se samo popio. Nisam čekao da otvore kavez, preskočio sam kavez, gdje ti šao kući. To je bilo u Austriji, jel tako? Austrija. Vendeta ili... Vendeta organizacija koja to stalno radi. Dobro, oni su Jankelu pokrali brdo boraca, znam da je bilo. Jankel je sveće završio lika. Da. Pa ga i nisu mogli pokrati, ali se dešavalo da ti završiš... Ne, jednu su ga pokrali sa nekim radio, pa je decision ili no contest. Čečen, no contest. Nemoj sjetim s kim. Odglumio je lik da ga Jankel udaro lakni u potiljak. A vidi se snimak da je ga udaro sa strane iznad uši. To je super, dešavalo se, pobijediš meč. Doviđenje, izgubio se. Lupam, lik tapne, sudija stop, diže vas, džabu, kreće meč ponovo. To ti se desilo džava Dumuftiću. Ali treba imati iskustvo i kad se to desi, samo skinuti rukavice i izaći. Vidi, ako ne prođeš te stvari, mislim, svi smo, čak i ja, da kažem, koji sam dosta kasnije počeo da radi mečevi u poređenju s tobom i sa ostalim iz kluba. Čak, kasnije da bi to? 16. Ja sam odradio 2016. pa onda 2017. i onda sam... Dobro, evo ti kapula što već 5-6 godina, nije pa to da. Zajebancija. Pa da, dobro i doduše imao sam pauzu od 3 godine, tako da ono kad se to sve skupi na gomili nije to neka brojka u godinama, ali isto kad sam počeo te prvih 3-4-5 mečeva sam radio sve preko. Ista priča. Ti ako ne prođeš te, što se kaže, kokošinjce preko i ne osjetiš i nepravdu i probleme i tenziju kad dođeš na stranu negdje gdje si doveden da bi izgubio, nema. Još vidi, pogotovo mi kad dođemo, jao, misle ovi Srbije, ono, razumiješ, ovi su za klanje. To volim kad kaješ mi Srbije, to volim, bre. Zajme se, onda, zaboravim se. Samo sam te rekao, to mi Srbije, pa nego. A jesu, živa istina. I onda se zajebu opeku, ja sam ti debito od 2010. bilo ti Austrija proti Srbije. Jebo, tad kad sam ja reprezentativac Srbije. Oni su nas doveli misleći da će ovi da će nas pobiju, mi smo ih masakrirali. Pa 6-0 smo ih dobili, svi su pobjedili. To je tad bila ekipa, ja, Đakić, Josif Alsaid. Ne mogu se sjetiti ko se još to uborio, baš old school. Viš, malo su se zajebali. To je bio slučaj sa mnom isto baš par puta gdje sam doveden na klanje, pa je bilo ladan tuš. To je najljepše. Vidi, i sad oči, nikad slađe. To sam htio da pomenem. Tad je bio tvoj meč sa Šoberom. Da. Šober ima skoro, mislim, 10-4 sad. Tad je imao, ja mislim da je imao 10-4, 9-4. Ja sam imao 2-0. A da, zato mi je pisao ta pođa u tom trenutku. Da, on je tad imao 10-4. Ok, možda je u Prsko malo skor. Da. Ali Šober je odličan borac. Šober ti je sad sparing partner Edvardca, ne znam je si ispratio, UFC Embedded. Da. Vidi, i Šober kako izgleda. Ti si tamo kad si došao, oni su mislili to će biti. Ti koliko si imao? 2-3 meča? 2 meča, 2-0 sam imao tada. Koji su kilažu radili? Trebali smo da radimo 8-2, ali je on pao vagu za tipa 5 kilograma. Pao je vagu 5? Da, tako nešto, nećem se... Ma, gospod. Tu mi je Jankela bio ovaj menadžer. Majke ti? Da. Šta ti uvijek nekamo? Jankela i Terza, da. To viš. Ovaj, kako se zove... A pazi, Šober je nizak. Vidi, on je niže od mene za 2 cm, ali je... Vidi, generalno mislim da su njemu tad tim što mu je biro protivnike da su musili karijeru iskreno. I da su se bukvalno zajebali dovođenje mene u tom trenutku i su mislili da će to biti metla.
Ovaj, on je radio pre mene M1 u Rusiji. Da, i imao, imao on iskustva. Da, da, izgubio je ovaj, dva tamo meča za redom, teška. Ovaj, ovo je trebalo bude za vađenje. Poratički, jo, kako je to dobro. I onda je bilo šišanje. Do, dođi. Tako. Ali dobro, vidiš, ja 1000 puta kad sam se opustio kad mi dovedu nekog, spustim ruku, on ovaj me za šarafi, pa kukulele. Da. Vjeruj mi. Mislim, ja sam sve prošao ti gluposti, kunem ti. Sad sam ja, hvala Bogu. Kako si ga ti, kako, ecu, ali ti si isto preživio i dobio. A kako si ga dobio ti? RNC u drugoj rundi. Druga runda. Da, to mi je jedini meč, da kažem, gde sam ja ono od početka radio stand up. Nažalost, taj video je sklonjen s YouTube-a i nemam dokaz legitimni nekada. Nikolično, ovo volite kurac. Gde sam ga prebio, ovaj, bukvalno ono sam ga bušio ono, prednjom celu, celu ovaj, prvu rundu i na bio pritisak, dva put smo nešto pali dole, jedno sam ja pokušao neko rušenje koje nije uspelo, gde sam ga na pritisak ovaj, izmorio, kako je počela druga runda, isto pritisak, pritisak, srušio ga, uzeo leđa i završio ga. Tako da. Stapko. Jeste. Pičkica. Yeah. Ja sam tapko 100 puta, ne već. Samo kad se iskompleksira me će tapka. Pančio. Pa ne bi mu tapnuo. Što jebote, dobar pa, dečko jebote. Najkutije. Kako koma jebe, nema djelo. Onaj, dan tad mi je bio poslao poruku kao svaka čast što tapne. Rekao, tebi da tapne. A je kunence, jedno što ima na djecu pa ono mora. Inače. Kompleksi će mi glave doći. Eto, jedini čovjek možda kog bez ikakvog povoda, ličnog, ono, ne mogu ga smislim organski. To mi je dosta ljudi reklo. A, to mi je dosta ljudi kažu za njega i Pejće. Većina tamo maka iz ATTF, super, ali njih dvojica su ne znam, nekako. Ne znam nikog ličnog. Eto, jedino kog sam upoznao od tih, o, ovaj, to, ne znam da sam upoznao, da sam vidio ono, kog je taj Đani. O, poznaćete se ti i Đani, ne sumljam. I delo mi da stvarno ono, okej, okay, momak i yes. Čuo sam s drugih strana da su oni Čelić isto ono... Pa oni Čelić su i napustili ATT. Okej, okay, okej, okay, momci skroz, a da je ovaj ono, smeće, smeće. Sad. Užas. Vidi, ja se isto nisam se družio s njim. Ali ono, daš kad došli ti su nešto, brate, ono, loš, loši likovi. Ima na svakakvi. Sam misli kakav bi svijet bio kad bi svi bili dobri kao mi. Pa. To ne bi kurca ne bi valjalo. Pa bilo bi dobro, verujem. I onako smo mi svi Srbi. Mora... Mora da ima govor. Ajde kad smo se dovatili Đanija. Mišljenje o Đaniju kao borcu. Okej, rekao si da ti se sviđa kolik kao borac. Ne, moj se da tako sviđa kolik. Rekao sam da sam čuo da je dobar. E, da, okay, ono kad smo se vidjeli, stvarno da, ne, ja sad čao na stranu. Pozdravili smo se, kako se zove, ono, poželio mi sreću to za KSV, ono, kad budem radio meč i ono, to je bila naša komunikacija, stvarno normalan ovaj, moja kontakt to i to. To ti je moj savjet. Ovaj, tako da, taj prvi utisak je stvarno okej, okay. Kao borac. Kao borac, to me zanima. Ovaj, sad, nema neko pretarano iskustvo ovaj, u mečevima, ali ovo što je prikazao, izdominirao je protivnike, ajde kažemo da uzmemo samo taj posljednji njegov meč sa Vrtačićem, gde je ovaj, odradio stvarno odlično ovaj, od početka do kraja. Čak previše lako ga je pobedio, tako da ono, deluje da je kompletan, da je ovaj, dobar i stvarno ono, mislim da za budućnost to će biti jako zanimljiv meč. Apsolutno. Ako dođe do toga, da li u nekoj regionalnoj organizaciji ili možda u tom KSV ili kako god se bude poklopilo, ovaj, mislim da bi to stvarno bilo zanimljivo. On je šampion FMC-a. Da. Vidi, iskreno, pojas je to... Koga boli kurac? Ne zanima, samo iz tog razloga smo malo pre, apropo toga što smo pričali za skidanje kilograma. Znači, ono, najviše bi volio da radim sve catch weight osim KSV-a. Jer za KSV opet bolja je lova, isplati mi se da skidam na 8-4, sve ovo ostalo, ovaj, ništa od toga. Pa Panć je šampion FMC-a. Pa majko mu jebe, taj pojas kurca ne. Majke, misli da bi, i Đani sigurno ima 95 kila, nek ima. Pa ima sigurno. Da ćete, misli da ćete biti bolji performans, ćete imati ti on ako budete manje skidali. Da, da, slažiš? Sigurno, sigurno, pa ne, to nema šta. Ne, sad tu se izmrcvarite, koja je Panći kad stras bija, ajmo kažu 70, ako brate, koliko imaš kila? 78, ja imam 82. Što bi se, brate, mrcvarili, kaže, bolje će mu izgledati. Ja mogu dobro da izgledam, jednako hemiju uzmem, ja kodem na 61. Inače, ovako, mrka kapu. Vidi, samo hemija, bre. Samo. A reci mi mišljenje o hemiji. Mišljenje o hemiji? Podržavam. Iskreno, nisam na hemiji, iako svi misle da uzimam Boga Oca i sve živo. Ovaj... Može da misli ko što će ti da kažeš, da nisi reće jesi, ako kažeš jesi reće si smrad. Nemam problem s time. Vjerojatno kad budem uzao hemiju, ako budem uzao vidjet će se i ne moram ni da kažem jesam, ja nisam, ali stvarno nisam na hemiji. Mnogi ne veruju, baš zbog te moje, da kažem, fizikalije kakva je.
Ali podržavam stvarno, ok, kome odgovara i ko ima, naravno, para za kvalitetne stvari, normalno, ne može sigurno da bude rezultat neki loš, tako da ono... Evo ti ga lik koji je probao od tog smeća sve najgore. Okay. I samo mi je donijelo loš. I to vas da pričam, ne sad zbog klinaca iz kluba što će slušati to, ali stvarno meni je donijelo loše. Sjebalo mi metabolizam. Normalno, ja nisam ni pazio posle meča šta jedem, pa odem na 100 kila. I. Mnogo sam bio agresivan, kao no, a to mi ne valja. Kao što smo pričali za kilograme, za skidanje. Needukativnost, neznanje je kod nas ono... Vodi u propast. E onda ako uzmemo da su neki treneri uzimali ono, tečni metan no. i boli se i radili mečeve, pa kao. Ono, čemu da... Strašno, ja sam isto trčni metan nisam probao, ali od tih sranja... Ja znam čovjeka koji jeste. Znam i ja, znam, brate. Ne bi ja nikad imenovao nekog bez veze, ali znam ljudi koji, za koje nikad ne bi rekao da uzimu hemiju, a vidi. To ti kažem, neznanje je problem. Ljudi uzmu hemiju koja je za bodybuilding. Tako je. Šta će tebi samo ono... Samo to buše. Šta će tebi hemija koja će da ti, ono, pospešuje rast mišića i ne znam šta kad tebi treba izdržljivost, treba ti eksplozivnost, ono... Što, ja sam vas da pričao, što je veći čovjek, meni će lakše. No. Pričam o čovjeku koji nije skiloar. Da. Bodybuilder 2 metra, brate, ništa lakše. Vjerujte mi. Kad dođu i džigljavi, brate, kukul, oni Meksikanci, Štomačić, a možda se nabada da su. Viš ako ima skill, kukul, evo. Strašno. Znači, ali sviđa mi se što podržavaš, jer ja smatram da bi... Pa i ove evropske organizacije niko ne kontroliše. Ma kaki, pa vidi. KSV ne kontroliše, FNC ne kontroliše. Pogledaj, samo performans boraca koji su tako na hemiji, opet je. Pričamo o kvalitetnoj tako hemiji. Svako hoće da vidi dva lika koja su, da kažemo, bukvalno, koja su ono u pitu u svakom smislu, koja su skillovana, koje će se nabadaju dal minut ili 15 minuta, ali da to bude ono intenzitet borbe. Šeti se Prajda. Da. Znaš, ono, i opet uzima se nešto što je gradivno, znaš, ono, tako da... Ja kvalitetne slažem. Stvari i naravno opet da su od nekog stručnog lica. Tako je. Da se testira čovjek, da odradi sve što treba, pa onda da se uzima, ne ono na svoju ruku, ono, ko što se, nažalost, dobili savjeti od velikih poznavaca. Znaš, uzmi ovo, znam ja, to je dobro za tebe, to ono, dobro, nema te priča ja isto sam priča to, ništa. Meni je jedan bodybuilder onaj prepisivo to, recimo i za skidanje kila i to. Onaj Klembuterol. Da, to je ono ja više za šizofreniju toga katastrofa dobio. I za srce i za sve živo. Ono. Nego sreća, vazda me strah bilo tih sranja i onda ko mi on kaže 4-5 tableta, ja uzmem jednu ili dvije. Vazda, osim, duplo manje, kunem ti se. Duplo manje je vazda. I zato nikad nisam imao problema. To ti je spasilo nikad. Život. Jebeš mi majku, ali mi je mozak iđeva. Ali nikad nisam imao problema, vidio ja sam dugo uzimao ta sranja. Misliš ti da sam ja kobu posle toga kao završim meč kao aj sad ću pijem zaštite za ovo, za ništa. A nikom. A kad god pođe izvadni krv sve je ono korektno, ali moj savjet, što ti kažeš, stručno, ili ako ćeš da uzmeš stručno neko lice kao kovač Krki, vidi po njegovom tijelu znamo nikad nije uzao. A čovjek zna, čovjek se bavi tim stvari. Nema šta. Ah, ko neće i to podržavam. Znači podržavam i ko će i ko neće. Naravno, slobodan izbor. Šta sam te još htio pitati? Ti si inače iz Sombora. Ja. Kako volim u šizofreniju kad skračamo s tema teme. Dugo si živio Novi Sad. Ja. I sad si u glavni grad. Da. Begiš. Koja je razlika? A ima Begije na što ludački, jel da? Šta je ima? Ne voliš Beogu? Zajebam se. Ovo je ba džungla, brate, ono, znaš, kako ja se zove, ali vidi, posle onog u Brazilu, Begije mi je, ono, ladovinica. Pa, realno. Tako da, Pa nema šta, kako se zove, došao sam ovdje isključivo zbog zbog treniranja. Doselio sam se u mislim da je bio, pa slagat ću te, kraj septembra ili oktobar, nebitno, tad sam se doselio za BG isto iz Novog Sada s devojkom, doseli se i ono, samo trening, kuća i to je to, brate, nema lelemudanja, što se kaže. Ja sam zato došao ovdje sa 16 i još sam isto. E, nećemo o tvom dolasku, nećemo, nemoj, molim te, odmah tužna priča, violina u pozadini. Imaš neku tužnu priču? Ja? E. Imam, ali nećemo tužnju priču. Neću da se sladim. Kaže Milke to, ispričaj mi svoju tužnu priču, a se malo smijem. To. Pri neki dan smo na WhatsApp, sve što pisujemo, pošto imamo onu grupu, i samo kreću Ilke, Savo, Igor, rekao, jebem li vama, kao ovaj živi u 20 kvadrata, kao brate, nisi imao dede.
Jer koje, pričajte mi još malo. Pričajte mi još malo, da umrem od smijeha. Je, nismo svi... Ja iskreno nisam imao. Majke... To svi znamo. Što si vidi po tebi. Ja sam živio kao grof. Majke mile, sad ne, tu... Sad ti je baš teško. Sad ti je još gore. Sad je borba, ali... Znaš, ako jedino, ako je nešto tužno, to sam sam sebi napravio, ali ovako... Pa šta ti je tužno u životu? Šta ti... Pa evo razmišljam. Ništa, ekstremno sam pokvaren. Ali ovako, dok si bio u Novi Sad, bio si član CDS-a. Uf, nemoj mi te teme, molim. Lagano! Šta je navelo, ne moraš nikakve ništa detaljisati, ali šta te... Odmah mi bude muka, što si se odlučio za Fight Compo i što si odlučio za Beograd, jer to je veliki prelazak, promijeniti grad i sve, razumiješ? A vidi, u CDS-u sam prestao trenom, kako se zove, ono, i apsolutno mi nije žao, kad sve pogledam, sve se dešava s razlogom. U tom trenutku, ovaj, kad se to sve dešavalo, mi je bilo ono, sam se skenio iskreno, kao ono, trenirao sve to, ali kad skontaš ono, ko je kakav, ma normalno. Brate, daleko vam lepa kuća. Ovaj, i onda sam napravio tu pauzu. Koliko si pauzirao tad? Dvije i po godine ovaj, pune ovaj, od treninga skroz. Ovaj, igrom slučaja mi se tad desilo u tom periodu da mi je pukla tetiva, pokidao sam ahilovu tetivu, pa sam imao jednu, pa drugu operaciju. Ujebate, nisam to znao. Da, ovaj, pa sam ovaj, se oporavljao pola godine od toga. On je za jebanci, imam drugara koja je pukla na košarku. Ozbiljno, meni je bukvalno što sam zakoračio i ono samo pukla. Ovaj, bila je oštećena samo što nisam znao. Ovaj, sad iz kojih razloga ne znam. Ovaj, i onda sjećam se da je neko je radio meč u KSV-u, da li Ilke, u Savo, ne mogu da se sjetim. Ovaj, ono, ležim kući i razmišljam, jotrko mogu da im, ono, bar jednom nedeljno da se nabadam na sparing i ono, pustim u poruku i ono kao top je, ajde, bani. A ovako dok nas nisi upoznali si mišljali smo neki... Vidi, nisam mišljali, ali sam dobio informacije da ste klošari, da ste loši ljudi. Sam misli ti, a dobro, vidi, ja prema nekome sigurno jesam loš. I s tim stavom sam iskreno i došao. Da. Ja sam ti to i rekao, znači, došao sam s tim stavom da ste govna, ovo sve. Jebi ga, tako si čuo. To je to, ali idem da istreniram i idem kući, nikako druženje, nikakva komunikacija i to je to, znaš ono, taman još idem da se nabadam, znaš ono. To je potan. Riko Milina, međutim, ovaj, to je opet ono, provedeš malo vremena s nekim upoznaš koje kakav, pa viš da to ta nije priča koja je servirana toliko dugo, nego je malo opozit od svega toga. Opet ti kažem, možda prema tog liku jesmo smradavi. Možda i on smrdina, pa, jel? Vidi. Ali sve ono, sve je to normalno. Ne bi rekao, ali ajde, neka. A nema šta da pričam, glupo je. Ali sve su to normalne stvari. Znaš kako, Savo je to lepo rekao. Kako zna kurbi bez vidi, nas. Postoji jedna, prostorija gdje to može da se reši. I da kad bi se tako problemi rješavali... Bilo bi mnogo, mnogo manje... Mnogo manje problema. Ali meni nije ni loše da ima problema, jer vas da je neko je peckanje, nešto im da je zanimljivo. Pogotovo u našoj ima, sportu. Ima je to, naravno. Mi kad bi se svi poštovali, kad bi se respektovali. Protim, bilo bi to lepo. Ali ne bi bilo naš. Ne bi to bilo to. Ja volim, brate, hajde. Ti si, brate, zlikovac, nemoš tako. Ja volim te stvari. Ja se sjećam, meni Gagi Tešanć mi nešto priča kao, brate, ne treba se biju naši borci. Pa šta pričaš? Pa najbolja tuča će biti ja i neki iz Beograda. Vidi, slažem se. S kim imam problem? Slažem se, ne treba da se biju naši borci. Gagi, što mu pitaš, nemaš pojma što priča. Slažem se, ne treba da se biju naši borci. Koji ne naši iz kluba, ali. Ne, mislim je ovako, čak iz regiona koji imaju lupam, sad ko što je meni skor, ko je lupam, na primjer, Đani, tu da radimo sad lupam meč za 2-3 hiljade. To se potpuno slažem. Znaš ono, okej, brate, imamo skorove. Ako ćemo ratovat, aj da se damo za sebi. Daj da uzmeš i ti pare, da uzmem i ja. Svejedno neko ko pobedi, taj će imati odskočnu dasku za nešto dalje. Daj onda da napravimo, bar za ovog što izgubio nešto da uzme. Plus, kako se zove, hajp koji se stvara oko svega toga treba se naplati. Tako da, ovaj, nemam ništa. Jesi se ikad borio s nekim koga mrziš lično? Koga kona? Nažalost, ne. E, jedva čekam da to odsvijem. E, ja jedva čekam. Jer mislim da će to izvući iz tebe baš jedva čekam, imam što se kaže, spisak postoji. Pa normalno. Ovaj, i volio bi da dođe... Znaš koliko je Savo spisak? Znači, ovako, da učini... Da razmota do kraja. Moj nije, moj nije. Čovječe, ti si trener. Lako, što se nerviraš? Tranquila. Pogotovo godine, znaš. Oni svi nas mrze s razlogom, jer oni bi ili da su s nama i uz nas, ili da imaju što mi imamo, znaš. Neće te niko mrzit bez veze jebote, ono, tako? Istina. Sad ta mrzim panče, jer ću onaj film sa pojasni. Dobre. I još jednu stvar sam htio pitati. Pitaj. Tvoje tetovaže. Uf, imam. Opet s teme na temu, ali to volim. Samo ćemo ovo. Cijeli si šaro? Da. Dokle će to da ide? Vidi, borba.
Znaš ono... Velika je zaraza. Bio mi je seksi, baš smo pričali, velika je zaraza. Znaš ono, bio mi cilj da završim nogu i kao, znaš, sad neću. To je to, a? Imam ovu stranju cijela leđa, imam ruku, imam nogu i sad bukvalno mi ono bilo, samo završim ovo, samo završim ovo i kako šta završim, e, mogo bi sad i ovo, mogo bi sad i ono. Znači, bukvalno, živa zaraza. Sad sebe, kad pogledam u gledalu, ono, 70% sam pokriven. I to nije zajebanci. Znaš ono, jedino nisam, eto, nisam šaki, nisam vrat, zato što, ono, deci se situacija ko što mi se dešavalo da moram negde da se pojavim gde nije baš prikladno da budem istetoviran i onda kad obučem košulju, džemper, šta god, stvarno izgledam kulturno. Pogotovo ovako, kao... I to, zamisli ja da stavim na očar ovako, da guši nas jebu i nos malo, ali dobro. Evo, probaj, da imamo tamo, kako bi ti izgledao... E, sad sam pravi psiho. Da vidim. Dobar dan, poštovani gledalac. Profesore. O, psihijatrija. Čak, imaš problema s vidom ili... A, da, da. Ovaj, nije ništa ozbiljno ono... Imamo još jednog što ima problema s vidom. E, nemoj da mi diraš pouča. Znaš kada mi kaže u toku sparinga, brate, šta on ne nosi... Sočiva. Sočiva. Sad ću te nabodem i leći će ti sočiva. Jednostavno, nemam uopšte onu empatiju, nikako... Nemoj da mi diraš pouča, e. Kobo. E. Milo mi je bilo. Takođe, takođe. E, nije, odličan si, odličan si, stvarno morate te pohvalim i kao domaćin i kao voditelj. Snalazimo se. Vidi. Nema vidi, šta. Ja se ne mogu sve tući. Pohvale. E, ne mogu se tu cijeli život. To mi je došlo iz guzice u glavu. Ajde, probamo nešto novo. Jer osjećam se približavam kraju karijere. Al možda... Jo! Al u kurcu. Jo. Tako da, milo mi je bilo. Nemoj milo, nek ti bude drago. Ne, milo mi je. Ne, ne, dobro si ti rekao. Nema, tu smo, zajedno smo, rokamo. Naravno. Nema predajbaki. To je to. Hvala ljudi i vidimo se sljedeći vikend. Ovo je bio Nemanja Koba Nikolić.